Bože, šta mi pitaš? Nisam imala bivšeg, imam sadašnjeg i to je tvoj tata. A ja se, imala tata bivšu. Bivšu neku. Mihajlo, ne da se zatvoriš u sobu i da... A, kažem, imala tata bivšu. Da li imao bivšu? Po otku znam, dete, šta je imao i šta je radio. Ja stvarno on imala bivšu. Čekaj, telefon. Molim. Opet ta mera, opet ta pritvora. Ko je? Ko je? Veca. Ne varam da je veca. Neko drugi. No, Pradek Markov. Artas. Nemam pojma. Je li Biljana Stanojković? Nije Biljana Stanojković. A ko je? Kasi mi. Sigurno je dermatolog, a 100%. E, halo, Lenka, si ti? E, ajde ja ću tebe da... U stvari, ja sam ti pozvala. Baba. I znaš što sam sa Mihajlom se prepirem i izlećim i napolje, a ne sme na sunce, strogo mu je zabranjeno. U ponedeljak ću da mu kupim jednu kremu što mi doktorka napisala, što štiti ga od sunca, da ne dobije rane, pošto će mu kožu zasušuje sad, znaš ovo. I da ne dobije fleke i rane. Pa malo se poznaje da je počelo da mu zasušuje, znaš. Pa, ima baba blago crvenilo, mora da ima, ne može to za dva dana, razumeš? Ali ov... Ej, ne, znaš što, on je pije, a i dala mi je punu kesu nekih malih kremica kao rekviziti. I kad to potrošim, onda ću da kupujem. Razumeš? A ona mi je dala žena ovo na poklon. Znaš, i objasnila mi je tri puta dnevno da mu blago utrhnjavam i ispiram. I posle uveče da mu natufnam jednu kremicu na te, samo na guguljična mesta. Doktorka, dermatolog. Da, znaš kako je divna žena. Mislim, stvarno, i rekla mi je da je pozovem, znači 24 sata je dostupna, iako je sad na odmoru, da je pozovem šta god da mi se ne svidi nešto na licu ili to da je slikam i da je pošaljem, znaš. Za mišljenje, znaš. Ona radi žena za privatnika, ali dobar čovek. Ma ne, skroz je onako okej, znaš, i tako. E, kako si ti, kako podnosiš? E, mogla li tu babu? Čekaj, kod nas nestalo vode, pukla mi cev, pa sam natočila... Ma ne, moja, na ulici kod Bratislava, baba. Pa, donela sam jedan balon. E, mogla li tu babu? Mogu li? Pa, išla sam zato što čorbu ne mogu da skuvam tek tako, razumeš? Moram s nečim. Ma nisam ga ni pitala uopšte. Eno ga leškari, skuvala sam bilu kafu njemu i Mihajlu. On pojeo samo koricu hleba i bele kafe, posle da ga zovem na ručak. Daj mi babu. I tako, pa ćemo kasnije lubenicu da načnemo, još i nismo ni načeli. Daj mi babu. Pa neće se... A šta možda ima na ovo suša, žena, evo 35 stepeni je trenutno na terasi. A sinoć smo zalili... Ama, daj, čekaj bre, da pričam sa ženom. Zalili smo baštu, baš dobro smo zalili. A? A moja me kumće, oći... A, mogu vidim... Čekaj, prvo ja, pa ću da pričamo, Aži. Jel čitaš stakica? Moja mala... A, pitali ga li čita? Stakice, šta radiš ti? Jel čitaš babi uvečer? Čita. Ne, ovaj Mihajlo ide samo i slika me. I pravi neke YouTube kanale i neke gluposti. Duša moja male, baš mi ne dopeš. Jeli, a ti došao tvoj drugi ova?
Kad se vratimo kući mi. Mjesec dana u manastiru. Pa... Pa, šta ćeš? A, da mi je pablo. Jel, imaš neko društvo? Stani, Miki, malo da pričam sa batom, pa ćeš onda da pričaš. Nemaš nikakvu... E, moje dobro. E, a za nožić sam se oduševila kad sam vidjela. Mnogo ti je lep. Aha. Da. E, ti pokazao tata na telefonu one projice što sam napravila. Ja da se sviđa. A, pitakala da mu sviđa. A, evo sveća. Pa nije, znači šta, ja sam htjela pokušam da vidim da li je otpora na temperaturu na vatru. A, pita je kada mu sveća. I ovaj, i kad sam vidjela da je otporan, poneću ga sa sobom na Vlasinu. Pa mogu da pravim i kolače kao cvetiće, znaš ono. Znaš, da napravimo kao kolačiće i slatke da budu, kao cvetići. Znaš. A, pita je kada mu svećaju. Pa sviđaju mu se, dete se oduševilo. A projice no. Miki, znači, samo stavlja. I dedi se svidele. Da, ali ću da napravim krem sir, pa ću i da pravim i nama tamo projice. I kao pizzu. E, neće nam biti dosadno kad majka dođe. Šta? Šta? Joj, milo moje, malo detence. Pa šta si sanio nešto ružno? Šta ti se desi? Jesi se mnogo uplaši? Šta, sine? Šta, Miša? Aha. Da? Aha. Aha. Ja, i oni pričaju gluposti pred detetom. Ja, moja Akice, znaš šta, više nemoj da slušaš ni o ratovima, ni o sečama, ni o ničem. Aha. Joj, Akice, nikad više nemoj da slušaš te gluposti što pričaju matori. Ti uzi svoj telefončić, nađi neku igricu i igraj. Ljubite majka. A imaš i one tvoje Lego kockice?